Tako mi je išlo sa sobom. Ne, drugačije ovako. Evo, sad mi ćemo imati seks. Samo nedelju. Nema ni nedelju. Ti hoćeš htjeti? Neću htjeti. Nećeš ti da dođeš kad će da imamo. Nećemo ni nedelju da imamo. Ha, dobro. Ne, nalaži. Mićo, ali 6 godina ste zajedno. Ja sam iz poštovanja prema ljudima sa kojima sam ovdje 4 godine. Ne bi mogao da dam nekoga koga sam upoznao. Da, a gledaj to. Mi smo imali svađa i svađa, a Mićo da ti sprema svaki dan hranu, Mićo, ali svaki dan ti hranu sprema, Mićo, pa ne možda se poredi to, kunem ti se da ne možda se poredi. A nije sprema, ne bi se. Samo ako komentarišeš podelu budžeta, nemoj moj budžet da se spremiš. Zamolio bih te. Ne komentarišem ja ovu podelu. Ja ništa nisam razumela da bi komentarisala. Ja ništa nisam razumela da bih komentarisala. A mogu vam dati takav komentar? Ti si poar govorio te, kurva koja se jebe po jahtama, da ovo, da ono, sve si je, znači, drugarici, ja sam je mjesec dana ovdje branila zbog podruca na blic, nikad ništa družimo sad. Evo mogu da se zagovorim. Ne zbog toga. Ja prema Mići imam neizmjerno, pošto samo da završim da poda, evo. Neizmjerno poštovanje prvenstveno zbog moje majke koje mi nekako oprostila. Imam uvek sukob mišlja, ja volim što je tako. S Mićom, ako se negdje složila trenere, ja volim što je tako. Prošle godine sam mu rekla prvi put u sobu pušiti. I bilo mi je krivo s toga zato što sam udarila glavom u toj stup, više nisam znala šta da radim. Ja znam, ja sam Mića, kažem za Zvezdana da nije drugo rađuje sa svim, a sa svima se duži i svima nam je u redu. Mene ništa manje Mića, ja više vremena provodim sa dobro Zvezdani, sad u vezi sa Anđelom, ali više provodim vremena sa Mićom. Znaš li kako sad se boli, sa istinom kad se boli, znaš li to? Znaš li to? Znaš li to? Da, da, da dođi kod mene, naravno. Ja znašam te tako, ja smatram da s ome tako. Sve možda da se prepiše, svaka je ti čuša. Ali nima da nisam grupala se. Nima da je to. Nima. Ja smatram da ti ja nisam tako. Naravno. Ali me boli kad ti Janju slažeš to, a ti kažeš, ja znam zašto nije. Prošlo ga. Prešao ja preko toga. Prošlo ga. Ne, ja već. Molim šta hoće. A ja to ne. To je razlik. Ja uvijek kajem. A ti samo... A, debil. A pučaj. Ne, nije tačno. Izvini, voli, plaći suze. Pa znaš ti šta je papuča? Ja radim sve u našem odnosu. Apsolutno sve, da. Pa zato stigne pitanje da ti sve ostalo dobro. Pitanja mogu da stižu kako god hoće. Ja sam na upravljam pitanjima gledalca. Za razliku od drugih. Za razliku od drugih. Jer ko se upravlja pitanjima gledalca daleko do gora. A u kurac. Narod nam sudi. Narod nas gleda. Mogu ja nešto uraditi i da narod postavi pitanje. Tebi će Bog da presudi. A ti ćeš reći jako. Znači, Bog da presudi i da nam sudi i sudi nam u životu. A pričam ti ovdje. Narod je neko ko nas gleda, ko nas posmatra i od naroda ne možemo sakriti ništa. A ja baš zbog toga ne želim da budem sa tobom. Baš zbog toga istog naroda da ne bi izvlačio sve najgore iz mene. Što bi izvlačio sve najgore? Izvlačiš, eto. Skupilo mi se. Danas. Danas mi se skupilo. Danas mi se skupilo za celu nedelju. Lažeš. Lažeš.